Najprej želim da vam se zahvalim što ste došli, što ste se odazvali našem pozivu i želim vam jednu toplu dobrodošlicu. Moje ime je Milena Obradović, sa većinom od vas sam se već upoznala. Marketing menadžer sam u kompaniji unazad 5 godina i danas ću biti vaša domaćica na ovom događaju. Želim da vas pozdravim, da se zahvalim što ste izdvojili vreme, došli neki iz daljih krajeva, neki bliže, da učestvujete u našoj radionici na Pekarskoj akademiji koju danas organizujemo. Pre nego što krene sam program, želeo bih da samo kažem par reči vezanih za kompaniju Lastafreme. Siguran sam da mnogo vas dosta toga i znaju, ali evo, podsjetnika radi, naša kompanija posluje globalno već više od 160 godina. Prisutni smo više od 180 zemalja i svetski smo lideri u proizvodnji kvasca. Kažu da minimum svaki treći hleb u svetu je proizveden pomoću slatog kvasca. Ne bih dalje da vas zamaram sa pričom o kompaniji, niste došli da slušate o tome, već sam siguran da ima dosta toga što ćete lepog naučiti od naših predavača danas. U to ime samo evo još jednom da vas pozdravim i nadam se da ćete dosta toga novog i naučiti.